Evo praktične teme. Ajde zajedno da učinimo jedan napor, ajde zajedno da saznamo kako da naše telo još bolje prilagodi u ovim visokim temperaturama. Ne treba nešto posebno da vam ponavljam kakva nas vremenska prognoza očekuje, kakvo nas vreme zapravo očekuje, jer će i narednih 10 dana temperature biti u rasponu od 33,4, što je najmanje, do 38, što je najviše. Kažu meteorolozi, čitav avgust biće vreo i topao. I s vremena na vreme, iznenadimo se kada čujemo da raste broj onih koji imaju respiratorne infekcije. Daleko od toga da imaju COVID. Dakle, raste broj onih koji imaju respiratorne infekcije, raste broj onih sa stomačnim virusom, stoji u raportu Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Uvidi me insekata manje više. A ja znam i slučaj iz moje najbliže okoline da je klima bila uzročnik parezi facijalisa, ono, povređivanje tog nerva na licu u dve situacije. Dakle, valja saznati neke stvari koje mogu da nam budu od pomoći. Valja saznati da klima koliko može da osveži vazduh, da nam da mogućnost da bolje dišemo i se prijatnije osjećamo, toliko može da bude štetna. Pa i ona iz autobusa, jer u jednom slučaju autobus i klima iz autobusa bila direktni uzročnik te neurološke promjene na licu. Takođe, šta i kako oko ishrane? Da li možemo da je redukujemo? Šta sa pritiskom? Šta sa lekovima? Šta sa terapijom? Da li to treba malo korigovati? Da, oni hronični bolesnici kažu, jao, kad dođe leto, nikako se. Pa to hipertenzija, onda odjedan put klonu. Da, o tome mnogo više zna i sjajni sagovornik, naša gošća, načelnica opšte medicine Niškog doma zdravlja, doktorka Danijela Cvetković. Danijela, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. U samom startu mnoga pitanja, ali ajmo da krenemo nekako od te klime. Evo, malo pre smo baš tražili, ajde pojačamo malo klimu, 25 stepeni neka je u studiju, nama klima duva na gore, nikako. Klima koliko može da oseži vazduh, toliko može da napravi problem čoveku. Zavisi od same temperature. Znači, imamo dve vrste problema. Najpre, razlika u temperaturi sa spoljašnjom sredinom ne treba da bude prevelika, do oko 7 stepeni, jer treba da se eventualno iz tako klimatizovane prostorije izađe van. I onda bi to otprilike izlazilo ilustrativno kao da ste ušli u rernu, znači iz neke prohlađene prostorije napolju kad treba da izađete. Znači oko 7 stepeni, ne mnogo razlike, ne mnogo spustati klimu na 19, na 20, na 21. To je previše. Ali mi spustimo klimu na 22-3, ali napolju, evo napolju u automobilu imamo onaj merač temperature, pokazuje 37-38, pa i kad se najavi danas 36, pokazivaće nam 39 ili 40. Jeste. Što znači naša klima bi optimalno bila bude 25 je neka. Ukoliko je klima dovoljno jaka za prostoriju, odnosno dovoljno velika, 25 ispod toga ne bi išli. To ne znači da u cijeloj prostoriji vazduh sve vreme na svim mestima 25, nego da se on meša sa toplim vazduhom i postigne neki nivo od oko 27, 8, 30, zavisi. Jer hladan vazduh fizički, jel tako, pada dole, topli ide gore. To takođe znači da u prostorijama gde je jako klimatizovano može da bude hladno po nogama, odnosno tamo gde su ljudi bosi, jednostavno je leto, mogu da osete tu hladnoću, jer je taj težak hladni vazduh dole, pa da dobiju neke druge prehlade, tipa bešike, prehlade, generalno prehlade. Znači, treba obratiti pažnju na to gde je taj hladan vazduh. Da li vam smeta, da li vam je neprijatno? Ukoliko je mnogo jako uključena klima, ja recimo osjećam to kao hladan zagrljaj. Počinju da bole mišići od hladnoće. Znači, ne sme se toliko spuštati, naročito ako je klima velika, jaka i dosta rashlađuje. Dovoljno je da se spusti na 22-23 ukoliko je prostor veći, klima slabija, ili do 25 ukoliko je klima odgovarajuće prostoru. Doktorka Danijela, niste razmišljali o tome, sada mi je sve jasno, vozimo automobile, pa u autu, ja se trudim da to bude otprilike 7-8, ne više od 10 stepeni, i sad mi primetio sam, su mi uvek noge hladne u autu. Ti se znojiš, sunce bije, napolju 39, tebi hladne noge. Znači, to je to, hladan vazduh se spušta dole. Jeste, neprijatan osjećaj. 25 stepeni, nemojte više, nemojte manje od toga. 25 stepeni je neka optimalna temperatura do koje
treba da radi klima. Sve preko toga može da bude, da napravi, kako rekao smo, hladan zagrljaj i da se odrazi. Da, da, da. Pretpostavljam da jeste to razlog zašto se ljudi javljaju sa prehladama, respiratornim infekcijama. Može da nastane, kao što ste rekli, takozvana belova paraliza, odnosno paraliza facijalisa, nastaje zbog direktno hladnog vazduha i zapravo otoka u uhu od hladnoće, pa otok pritisne nerv i onda nerv ne funkcioniše od pritiska. To nastaje direktnim uplivom hladnog vazduha. Takođe može da nastanu lumboišijalgije i bolovi koji od tog, da kažemo, hladnog zagrljaja. To prvo, ukoliko telo je takvo, upozorava, počinje da bude neprijatno i boli. Ako se oglušimo o to da regulišemo taj problem, onda mogu da nastanu i te vrste problema. Evo, ja ću da ilustrujem jednim primjerom. Reći o mojoj rođenoj sestri. Čekala je 20 minuta na radi od pola tri, dakle u zenitu dana, 20 minuta autobusom u Kranjiču, pržila se na suncu, ušla je u autobus, gde nije bilo mnogo putnika, jer je to podne, nema cirkulacije vazduha, nema ono otvori vrata duže, klima je duvala u lice, nije obraćao pažnju. 15-20 minuta po izlasku iz autobusa ponovo doživljava toplotni udar, počinje lice da radi, oko počinje da žmirka, posle svega 2 sata već dolazi do pomeranja. Progresivna promena na licu, kasnije 9 injekcija, vežbe i sve to, skupi lekovi i tako dalje. Dakle, da li je moguće da mi toliko brzo odreagujemo na to, taj nerv? Svega u 2-3 sata, kaže, odreagujemo. Moramo da pratimo telo. Toplo, hladno i izlaganje direktnoj hladnoj struji, da ne kažemo srpska promaja, ali tu se sad već radi o izuzetno hladnom vazduhu koji utiče na telo. Moramo da obratimo pažnju. Ako se oglušimo, mogu da nastanu problemi. Ne uvek, ne svakome, ali definitivno mogu. Drugi slučaj iz moje porodice, trajna promjena na licu, isto toplo, hladno, nije bila klima u pitanju, ali jeste hladna voda i boravak, težak fizički rad na otvorenom, hladna voda, neobrisano lice i promjena na licu koja je ostala kao trajna posljedica. Dakle, moramo o tome definitivno mnogo da vodimo računa. Telo je osetljivo i kao što doktorka reče, nikako klima u lice, nikako hladan mlaz da nas osvežava. Koliko nas to u trenutku osveži, toliko može skupo da platimo jednu trenutka cenu. Drugi faktor jesu one bakterije, prljave klime. Eto je drugi moment. Zavisi, znači, kako se koristi ta klima. Ukoliko je za jedan stan, može da ima prašinu i ostalo, ako je samo solo klima, znači solitarna jedinica. Međutim, ukoliko su to centralizovane klime i ukoliko kroz čitavu zgradu prolazi isti vazduh, onda tu treba izuzetno obratiti pažnju. Postoji i opasnost i od bakterije i od virusa. Tu postoje načini da se to održi čistim, koji treba da se ispoštuju, dakle, tehničke karakteristike, proizvođač i sve ostalo. I da se filteri menjaju, prosto mora se menjati, ne može da traje u nedogled. Dolazimo do one teme redovno uzimanje terapije, pa i to ne govorim onako na pamet, nego iz iskustva. I to je između ostalog, doktorka, i vaša preporuka, pre leta, pre visokih temperatura, naročito oni koji bole od hipertenzije, treba da se obrate lekaru i da se koriguje terapija. I to je ono, patim od visokog pritiska, ali kako udare ove vrućine, ne mogu da se maknem, tera me na spavanje, da bi rekle Nišlije i tako dalje. U stvari, pao pritisak opasno. Jeste, tako je. Tu postoji čitav higijensko-dijetetski režim i ritam ponašanja u toplotnim talasima, znači leti, kada zaista moramo obratiti pažnju i na to kako se hrani, kako se spava, kada se fizički radi, gde se boravi i kako se uzima terapija. Naime, ukoliko neko ima povišen krvni pritisak, u letnjim mesecima dolazi do toga da on ima još dva faktora koji utiču na nivo krvnog pritiska. To je progresivno znojenje od vrućine, dakle gubitak tečnosti iz krvnih sudova, i još jedan faktor, širenje krvnih sudova na toploti. To su još dva faktora koji utiču u stvari na sniženje krvnog pritiska. Te prema tome, kod osoba kod kojih pritisak pada, to bude 100 sa 50, 100 sa 60, 90 sa 60, i ako pritom su imali možda 150 sa 100 u zimskim uslovima, to znači da treba prilagoditi terapiju. Znači, izbaciti možda izmokravače iz terapije, smanjiti doze, ne treba prekidati terapiju. Terapija koju uzimaju
nije uvek samo sa jednim ciljem, to je antihipertenzivno, odnosno samo za sniženje krvnog pritiska. Ima neke druge funkcije u organizmu, čuvanje mišića, čuvanje od ateroskleroze, čuvanje srca, smanjenje broja otkucaja srca. Svi ti efekti treba da nam ostanu na snazi, a da se samo pobrinemo za jedan nivo, a to je da se manje smanji sam krvni pritisak. Pri tome, naravno da je jasno, naročito ako su starije osobe, one nemaju toliki osjećaj žeđi, a svakako imaju gubitak vode. To treba da jednostavno leti naprave naviku na sat vremena čaša vode ili na 2 sata 200 ml, ali da to ne zaboravljaju, jer oni jednostavno slabije jedu, manje piju vodu i onda dođemo u cirkulus viciozu, znači problematični krug gubljenja tečnosti, nedolivanja tečnosti, padanja pritiska, uzimanja terapije i tako. Znači, treba deca i trudnice treba da piju vodu češće, na po 20 minuta pomalo, a odrasle osobe na sat do dva, zavisi da li su u najtoplijem delu dana, da li su na otvorenom, izloženi sunčevom zračenju, treba da unose tečnost. Znači, to da li je tečnost hladna, mlaka ili je čaj, ne utiče mnogo na rashlađivanje organizma. Tako pokazuju istraživanja koja se bavila merenjem unutrašnje temperature organizma. Znači, svejedno je, hoćete čaj, hoćete sok, hoćete hladan sok ili vodu, to je u redu u smislu rashlađivanja organizma, jer se znači tu se samo troše malo više kalorija da se taj hladan napitak pretvori u telesnu temperaturu, ne na rashlađivanje. Rashlađivanje ide direktno iz znojenja, znači da ta tečnost izađe van. Kako će ući, u kom obliku, nije od značaja. Naravno, dobro bi bilo da bude bez kalorija, da ne bude gazirano piće ili da ne bude piće sa kofeinom. To sve ima druge štetne neke posljedice, pa nam to ne treba. Obična voda je sasvim u redu, sok, limonada. Međutim, gubljenje minerala znojenjem neće biti nadoknađeno običnom vodom. Nije ta voda uvek mineralna i nije sa svim mineralima, što nas dovodi do higijensko-dijetetskog režima uzimanja pravilne hrane, odnosno pravilna ishrana u toku leta. Nama su potrebne nadoknade minerala. Dobit ćemo ih iz voća i povrća, iz svežih namirnica. Uvek treba birati povrće. Ja, doduše, preko 50% populacije je jako dobro uhranjeno, znači ima dobar body mass indeks, imamo mali broj, naravno, kod mladih ljudi imamo, da kažemo, takva vitka mršava tela kod kojih nema mnogo zaliha, pa ne bismo mogli da kažemo da treba da se izgladnjuju, preskaču obroke i slično, ali kod odraslih ljudi, znači naročito posle 35. 40. godine, nikom ništa neće faliti ukoliko promaši neki obrok, ukoliko ne jede tešku, masnu, prženu, začinjenu, zaprženu hranu, znači to se ne radi leti jer se teško podnose vrućine iza toga, nego lagani obroci, salate i naročito povrće bez kalorija sa puno vode i minerala, kao što su paradajz, tikvice, krastavac, paprika, od voća. To i najviše volimo, doktorka. I to je lokalno povrće. Ja mislim da u Srbiji realno teško da postoji ručak. Ajde, 90%. Bez paradajz i krastavac. Paradajz, krastavac, paprika, osnova svega. E, to se primetio. A običaj naši, kažu salata, posle salata ide neka supa, okej, posle jelo, hleb i dezertiranje, jel tako? I sad se primetio zaista, onako krene salata, pa ajde nazdravimo za ručak, i ako bude bogata salata, pa još bude tu sira, ti shvatiš jednu trenutku, si ti najao kod salate, i ono što je za zapadnjake jedan obrok, kod nas je samo uvertira za ono glavno. Jeste, i baš mi teško dođe, ajde supa, džene, džene, ali kad dođe jelo, baš mi dođe teško onako. Vi jelo rasporedite na 3 dana i čuvajte u frižideru, a sve ovo drugo neka bude sveže, jer ćete jesti manje količine. Ako imate punjene paprike, u redu. Pojedite jednu papriku. Sasvim je dovoljno jer ste jeli i pre i posle, ne 3 paprike sa 2 parčeta hleba i sve ostalo. To je prosto previše. Tako nastaje i gojaznost, tako nastaju krti krvni sudovi, tako nastaje postprandijalna hiperglikemija, odnosno povećanje šećera u krvi neposredno nakon obroka, koje oštećuje telo, uspavljuje, ometa fizičku aktivnost, znači sve što ne valja. E, ajmo sad da odgovorimo na još jednu stvar. Da, ručali smo dobro, nekad ne može da se izbjeg, nekad ne može da odoliš nekim unutrašnjim porevima i strast. I kaže, tera me na spavanje. I posle toga bi tako da dremnemo, a ta dremka možda se pretvori u par sati spavanja. Što nije dobro. Nikako, da. Da li to ima direktno veze sa to spavanje i potreba za spavanjem, za snom, sa... Tako je, hiperglikemija i sam pokušaj varenja tolike hrane nakon obroka, u stvari
umrtvlju organizam, isključuju druge funkcije da bi se ova velika funkcija odradila. Ali je to sa velikim obrokom i velika funkcija, naročito kod osoba koje su starije, jer se gube enzimi, gube se snage digestivnog sistema da sve to svari. Sa starenjem sve funkcije opadaju. Onda se osjeća kamen u želucu, bolovi, grčevi. Kao posebnu temu. Znači, takva jedna neprijatnost, jer kako stari organizam, jednostavno funkcije padaju. S tim možete da se pomirite ili ne, ali to je tako. Treba prihvatiti, prilagoditi se i lepše živeti. E, sad mi još nešto zanima. Ponovo primjer iz prakse, a da, mogli bismo sada. Evo, ja mislim da je telefon na ekranu, 415-0703. Evo, sad vas pozivam, dakle, čuli ste koja je tema, koja je priča, ako imate pitanje, slobodno izvolite, ja ću neka pitanja da pročitam ukoliko ne idete u etar, može i neko da se uključi direktno u program, to nije problem. E sad, primetio sam, kada radim neke fizičke poslove na imanju, bilo šta, bilo oko trave, bilo oko drveće, bilo nešto što zahteva punu koncentraciju. E sad, kada dođe ručak, ti ne možeš mnogo da jedeš, jer 15 minuta, pola sata posle ručka ti nastavljaš. I nemaš ni apetit, i nekako te brzo zasiti. Ti si umoran, na nogama si recimo od 7-8, ostaćeš uveče do 7, jedeš mnogo manje nego kad ne radim ništa, pa nešto kao čitam, pa ručak krene sat i po. To sam primetio. Kad radim, manje jedem. Pa i organizam se tako osjeća. Pa logičnije i treba tako. Jer ako se vi najedete, završava se posao posle ručka. Nemam ni apetit za to. Ne može da se odradi. Jeste. To je dobro. Organizam vas u stvari tu zaustavi, jer to mu je dosta. A mi kad nemamo šta da radimo ili radimo nešto drugo, mi jedemo ne iz potrebe da smo gladni, nismo uopšte gladni, nego smo to videli ili nam se sviđa ili nemamo šta da radimo ili ajde ovo će da mi bude ukusno. Znači sve nekakvi drugi mentalni razlozi za hranom, a nikako kao potreba organizmu sad ste gladni. Znači mnogo se treba obratiti pažnja na hranu, ishranu i količinu, jer direktno utiče na život, dužinu života, pojavu bolesti i kvalitet života. E sad dolazimo do onog kamena u želucu. Vrlo često tokom leta znamo da kažemo sve je bilo lepo, a onda kao da sam progutao kamen. Dakle, to se dešava kada naglo ispijemo hladan sok, hladno piće, kada jedemo neku hranu pa je začinim upravo hladnim napitkom, to sam čuo. O čemu se zapravo radi? Naravno da nije dobro i ne treba to tako da se radi, i voda i sok ne smiju da budu ledeni, pa nas davi gorušice, iako nema razloga za davljenje gorušice, nismo se preli, ali nas je nešto preseklo jako hladno. I to se ljudima godinama dešava. E, upravo to sam htjela reći. Dakle, kod mladih, zdravih ljudi, vitkih ljudi, nema gorušice, nema vraćanja kiseline, nema kamena u želucu. Oni uspevaju da to sve svare i njihov digestivni sistem koji je spreman izađe zadatku na crtu i obavi posao. Međutim, kako prolaze godine, posle 35. daleko od toga da možemo da radimo, jedemo šta hoćemo i ne možemo, ne osjećamo ni potrebu nekada u samom obroku, jednostavno treba ispoštovati snage organizma. To je kao kad, kako da objasnimo, želudac i digestivni sistem, jetra, enzimi, pankreas mogu toliko, a vi ih preopteretite. To je kao kad bi mišiće, kao kad bi ja uzela sad, hoću da podignem 200 kila tegove. Ne mogu, ali ja hoću, krenem i popucaju mišići, neprijatni osjećaj itd. Znači, jednostavno smo preopteretili. Niko nikad nije imao zdravstvene tegobe tako što je jeo pomalo, tako što je jeo na 3 sata pomalo. Nije imao problema. Znači, ima prostora da se preskoče obroci, ima prostora da se smanji količina hrane, da se čak i količina zadrži, da se smanje kalorije u hrani, da se jede sveže voće i povrće. Obratiti pažnju, kako odmiče dan, obratiti pažnju na kalorije. Dakle, ukoliko izaberemo voće, tokom dana jesti voće svetlijih boja, kao što je dinja, jabuka, kruška, imaju više šećera i kalorija, svetlije boje voća, jer ćemo to s pretpostavkom potrošiti do uveče. A u kasnim popodnevnim satima birati voće tamnih boja, crvene boje, ljubičaste boje, šljive, trešnje, pa i lubenica u kasnim satima može, a dinja u ranim satima tokom dana. To je orijentacija. Da prosto pazimo i na kalorije. To što pojedemo treba potrošiti. Sve što nismo potrošili ostaje nam zalog za sutra koji se pretvara u masnoće i gomila. A to nam ne treba. Sećam se sa 20. Kaže, sve je lako kad si mlad, pa
kad smo se vraćali iz grada, nismo mogli zamislimo da ne svrtimo ili kod Batabaneta na vruć hleb ili u Pikance otvorio tamo, ja mislim, krajem 80-ih na Pljesku. Pa dođeš i kući, pa se večeravalo, pa nije bilo limita nekog, nismo razmišljali. Ne pamtim kad sam večerao sad, osim ako nije neka večera zakazana proslava, pa moraš da uprljaš tanjir. Sad nema, ne pamtim kad sam večerao. Jeste, to je, znači, godine su. Tako je, nećete umreti od gladi, niko neće umreti od gladi. Neće mu pasti imunitet ako je prestao da jede, ako je potpuno smanjio kalorije, nego jeo samo voće, povrće i salate. Upravo suprotno, bit će boljeg zdravlja, krvni sudovi će biti vitalniji, stolica normalnija i imunitet bolji. E sad, kada dobijemo izveštaj iz hitne pomoći, a ponovo je to neki kao parametar, ali vi najbolje znate, u letnje vreme imamo te respiratorne infekcije koje su vrlo često ne COVID, nego izazvane hladnim napicima. To valjda znamo, pa je malo glupo da apelujemo da ne pijete ledeno, jer niti će da nas poslušate, niti će da bilo šta menjate, a ne bi bilo loše, počnite da razmišljate u tom pravcu, pa i domaćin da počne da razmišlja u tom pravcu. Prvo sebe da krenem. E, druga stvar je stomačni virus. Znamo da upotrebujemo jednu reč, proteralo me, to i to, to je to. Prvo mi kaže, bila bajata lubenica, pa nismo dobro isprali paradajz, možda je tretiran hemikalijama, pa nismo ga držali u sodu bikarbonije, kad tamo posla, kad bismo svo povrće morali u sodu bikarbonije da držimo, tu apelujemo na savest naših zemljoradnika. Šta je najčešće razlog? Pa prljave ruke, kaže, leti, mora se pere, da se javite stomačni virus, koji možda bude vrlo neprijatan, da izaziva proliv, da nas muči danima i tako dalje. Tako je, prljave ruke, odnosno taj fekalno-oralni put prenošenja za viruse i bakterije koji napadaju creva, daju te stomačne tegobe sa prolivastim stolicama. U težim slučajevima može doći i do dehidratacije, povišene temperature, grčeva, znači mogu biti ozbiljni. Što je osoba mlađa, kod dece takođe je još opasnije. To su prolivaste stolice i dehidratacija opasnije stanje, jer gubi se velika količina vode i elektrolita. Međutim, kako sprečiti? Uvek i svuda prati ruke. Kad god uđete od spolja u kuću, najpre se operu ruke. Onda se povrće i voće mora oprati mlazom čiste vode, pod mlazom. Ne učini pa ostaviti tako malo u vodi i onda se isipa voda i to je to. Ne, mora se istrljati pod mlazom vode, da se sve sa spoljašnjih površina, zamislite koliko ruku je pipnulo to voće i povrće, od njive preko gajbica, ne znam, transporta, na pijaci, koliko ljudi je pre vas probalo da li je to čvrsto ili da mu odgovara, da, pa nije kupilo. I onda vi to stavite negde i, ne daj Bože, s pijace onako žedni, gladni s posla, tako direktno stavite u usta. Em prljave ruke, em prljavo voće ili povrće. Znači, vrlo lako se unose infekti. Sa druge strane, letnje temperature, čak i u kući, vrlo lako dovode do kvarenja hrane. Znači, jedan obrok nakon ručka, dogod je topao malo, dok se malo hladi, on je bezbedan, ako je pečen ili kuvan i slično. Međutim, čim se samo hladio na neku mlaku temperaturu, više nije bezbedan, mora se odmah staviti u hladnom. Na jednoj istoj namirnici može se na samo jednom ćošku razviti bakterije. Možda je tu nešto taknuto, ne mora na celoj namirnici. I vi sada jedete, ne primetite, stajalo je van frižidera, van hladnog, to se sve skupa pojede, kao da li primetite neku takozvanu organoleptičku promenu ukusa ili promenu boje i ode, što kažemo, ode mast u propast, već je ušlo. Tako da, zavisi od toga. Ukoliko je virus, može napraviti jake grčeve, bolove i povišenu temperaturu i prolivaste stolice. Ukoliko je samo trovanje hranom bez sistemskih tegoba, to će samo biti prolivaste stolice. Nekada može da bude mučnina sa povraćanjem odmah nakon obroka. To se organizam bori i to je možda i najbolje da bude tako. A jako komplikovani slučajevi imaju povišenu temperaturu, veliki broj prolivastih stolica, mnogo gubitka tečnosti, završena klinici, jel tako, mora da se spašava. A zašto? Samo perimo ruke, jedite provereno, jedite kod kuće, odmah stavite u hladan prostor i to bi bila zaštita. Da, prljava hrana. Hemikalije su posebna priča, to bi trebalo pod mlazom vode i računam uvek na savest zemljoradnika, mislim na ostatke pesticida, herbicida i ostalih stvari. I to je zanimljivo. Jedno pitanje je postavljeno,
Pa možda znate odgovor. Hleb. Vrlo često hleb zna da promeni miris. On još uvek može da se jede, kako gledateljka Marina kaže, promeni je miris. I da li je opasno pojesti hleb sa prvim znacima početka buđi, tačkicama? E, to je to. Hleb, sada dan, dva, on već počeo u onoj zatvorenoj kesi od najlona, onda počinje da buđi. Tako je. Hleb je posebna namirnica u smislu da on pečenjem dobija koricu. Ta korica ga jako lepo štiti. Znači, vi znate kako se transportuje hleb onim gajbicama, pa se te gajbice sve vreme dodiruje neke tezge, nešto. To ne smeta hleb. Evo, rezani hleb posebno. E, da, to je druga priča. Evo, da, uvek to, za sad pričamo o tome koliko korica koja je oko hleba u stvari štiti hleb. Uopšte se infekti ne hvataju i ne dolaze, znači, do unutrašnjosti hleba, korica ga lepo štiti. Kad je čitav, kad je takav, kad ga donesete kući. Naravno da je u letnjim mesecima bolje jesti taj kompaktni hleb koji je ceo nego rezani, zato što pri kakvom god rezanju izlažete površine hleba infektima i sam strug, najlon, šta god bilo, to su odmah rizici. Znači, bolje kompaktni hleb. Sa druge strane, kad se iseče hleb, onda on krene da se suši i unutrašnjost smo izložili, jel tako, infektima kojih ima svuda i na našim rukama. I onda kreće kvarenje. Ono što je jako bitno, na hlebu ne mora ništa da se vidi. Znači, zato pričamo o organoleptičkim parametrima, da li je hrana pokvarena. Znači, gledamo boju, miris, ukus. Boja, sve u redu. Miris. Čim se oseti miris, hleb uvek treba pomirisati, odmah se oseti da tu ima spora gljiva. Ne vidimo i golim okom, ali su počele da se razvijaju. Pomirišete, odbacite. Odmah odbacite kao neispravno. I kraj. Jako je bitno, ne treba jesti gljivice, jer time direktno štetite jetri. Znači, to je otrov. Jetra je laboratorija koja prerađuje otrove. Zašto bi vi uneli otrov svesno da štetite jetri i celom organizmu? Ne treba vam to. Pomirišite hleb, odbacite ukoliko ima neugodan miris i to je to. Sjajan odgovor. Ja mislim da je naša gledateljka zadovoljna. Stigla je još jedno pitanje od Dragana. Postavit ćemo, da li će biti nastavljeni preventivni pregled i kako on ima 53 godine, kako bi mogao da uradi screening debelog creva? Može da uradi, dakle, mi organizujemo... Potreba neki poseban uput? Sada ne. Ima dve mogućnosti. Može da to uradi svaki dan prepodne, ukoliko dođe sa zdravstvenom knjižicom u preventivni centar Doma zdravlja, to je odmah sa glavnog ulaza levo, pored infopulta. Imamo akcije u holu utorkom i četvrtkom od 10 do 12 sati, merenja šećera i krvnog pritiska. I tu može tražiti i dobiti screening na debelo crevo, na dijabetes, depresiju ili kardiovaskularne bolesti, svejedno. Imamo ljude, imamo mlade lekare koji to rade, izuzetno ljubazno i edukovano osoblje. A imamo i sada za vikend ponovo, subota prepodne, 14.8. nedelja prepodne, 15.8. Takođe u holu Doma zdravlja preventivne akcije gde može da se uradi taj CRC screening, odnosno screening na karcinom debelog creva, papa test na spratu za žene i laboratorijske pretrage takođe na prvom spratu. Hvala, zadovoljena, Dragan. Odgovor, Bratislav pita, da li i sa gušoboljom odlazim u COVID ambulantu za prehlade? Direktna četiri parametra su definicija slučaja COVID-a. To je kašalj, povišena temperatura, nedostatak vazduha ili osjećaj gušenja i promjena mirisa i ukusa uz epidemiološki, da kažem, nakon toga ispitivanje. Dakle, ne mora. Sama gušobolja kao izdvojeni entitet nije razlog da se ide u COVID ambulantu, nego ka zelenoj svojoj ambulanti. Već je prošlo 8 sati, tako brzo proteklo vreme. Ja sam zahvalan, doktorka, što smo na plastičan i zaista jedan, ajde kažemo, razumljiv način pojasnili sve ono što nam zagorča život. A to je da te ono u ovim letnjim mesecima preseče stomak, da dobiješ proliv, nije zgodno, a vrlo često i te kako sami možemo da sprečimo to. Što smo rekli, perimo ruke svuda i na svakom mestu, pre svakog kontakta sa hranom. Dobro je ovo što ste nam rekli, da hrana ne sme na otvorenom dugo da stoji, da mora da stoji u frižideru, da bismo je zaštitili. I ono, da jedan kraj u šerpi može da bude kontaminiran i da ne znajući sve pojedemo. Ono za hleb je preko potrebne informacije. Dakle, štitimo našu jetru tako što nećemo jesti hleb koji je promenio ukus. I miris. I miris.
miris, da, pre svega to spore, kako rekao smo, gljivice, zašto bismo gljivice dojeli. Oko klime smo znali, ali dobro da se podsjetimo. Pa to je otprilike deo onoga što smo želili, a o preventivnim pregledima ćemo nekom drugom prilikom. Mene raduje, iskreno, doktorka, možemo prokomentarišemo recimo za kraj, da se polako vraćamo i polako odlazimo na sve one kontrole, sve ono što smo zapostavili, da ne bude na kraju da je skuplja dara nego mera. Lečili smo COVID-a, umirali smo od karcinoma i hipertenzije. Tako je. Dom zdravlja Niš je potpuno svestan te situacije i potrebe za prevencijom svih hroničnih bolesti koje ugrožavaju stanovništvo. Zbog toga organizujemo ovakve akcije, pravimo otvorena vrata. Preventivni centar prepodne uvek ima otvorena vrata za pacijente. Uvek mogu doći, nek dođu i pitaju sve što smo u situaciji. Mi ćemo učiniti za njih. Ja sam uvek tu prepodne, znači veliki deo godine je sve dostupno pacijentima prepodne u preventivnom centru. Očekujemo da će tako i ostati, jer je jako bitno. I ponosni smo na to što Dom zdravlja Niš uvek odgovara svim zadacima, i kurative, i preventive, i svim potrebama stanovništva. Imate pozdrave i pozdravljaju se vaši Hvala. Pacijenti. I neki pitaju želeli bi da dođu na pregled, nije problem. Dakle, kada dežurate, da zatraže prepodne, neka se jave u prostoriju 23, neka pitaju kako... Da, pa ćemo zakazati termin i to je to, može preko izabranog lekara. Hvala vam, doktorka, na idealnim savjetima. Biće prilike da se družimo i nastavljamo sa preventivnim pregledima, to me jako raduje, a iskreno se nadam da nikad više nećemo postezati onu priču COVID-a kao pre. A kad smo kod COVID-a, samo da bacimo pogled na ove aktuelne podatke, kako stoje stvari. Dakle, 752 pozitivno, minulo 24 sata, 10.663 testirana. Da, veći broj nego što je to bio minulih dana. Nema podataka o broju zaraženih po gradovima. U Nišu situacija manje više... U Nišu je stabilna situacija na odraslom odeljenju, znači tamo gde pratimo situaciju, taj je broj, da kažemo, nema pogoršanja na odraslom odeljenju, u odrasloj COVID ambulanti. Međutim, posebno obratiti pažnju i prijaviti se za vakcinaciju. Znači, kogod nije primio dve doze, još uvek nije potpuno zaštićen to uraditi. Ko nije primio ni prvu, neka dođe da odmah primi prvu. Svaki dan u domu zdravlja je sve dostupno. Znači, tolika dostupnost je stvarno veliki trud i veliki komfor za sve. Dostupnosti sa dozama vakcine, dostupnost sa vrstama i vremenom u kojem možete primiti vakcinu. I nema razloga da se neko ne vakciniše, osim ekstremnih slučajeva kontraindikacija, što je stvarno jako, jako, jako malo. Da bi izjava bila kompletno tačna, moram to da kažem. Inače, veliki broj stanovnika Niša se vakcinisao, preko 50% sa dve doze, skoro 60% odraslog stanovništva, što nam je jako drago i što očekujemo da ćemo imati nešto mirniju jesen, znači sa manje teškim slučajevima bolesti. U COVID bolnicama su ljudi mlađi od 50 godina sa teškom kliničkom slikom koji su nevakcinisani, 65% čini muška populacija, 35% ženska populacija. Od starijih u COVID bolnicama su isključivo samo nevakcinisana lica. Znači, nama kako odmiču godine života, nama je sve veći procenat vakcinacije u starijem stanovništvu. Razumete, po partijama. Tako je. Sve veći broj njih, oni su dosegli i do 75% vakcinacije u starijim godinama. Tako da, bolnički slučajevi budu samo jako problematični. Mi vakcinisani... se nekako slobodnije osjećamo, to hoću da kažem. Dakle, i komunikacije, i kretanje, i razgovor, i sve je... Onako psihički smo rasterećeni. I hvala Bogu, evo iskreno da vam kažem... I dobro smo, što potvrđuje... Evo, čitavu godinu, intenzivna, svakodnevna druženja na svim javnim mestima i u otvorenom i zatvorenom prostoru. I hvala Bogu, evo, živi smo i zdravi, bez posledice. I možemo normalno da razgovaramo ovako, kao što smo razgovarali u studiju, bez... onih maski koje se u zatvorenom prostoru preporučuju zato što nije vakcinacija nije potpuna. Da se vakcinisalo 80%, maske ne bi bile potrebne, ali stvar je tako. Dok nam drugačije ne preporučuje krizni štab, mi ćemo koristiti maske. Ovo je bilo, da kažemo, samo za potrebe emisije. Jao, kako je muka sve... Vakcinisao bi se i pet puta samo da ne stavlja masku, iskreno da vam kažem. Ali, kažem, poštujem to na javnim mestima, ne želim
da ikome pravim, pa ni sebi problem, tako da nosim. Inače, uopšte nisam srećen kad je stavim. Nije to deo mentaliteta. Nije deo mentaliteta našeg, meni je. Ja sam gledao, doktorka, sad ovo u Japanu. Otvaranje, zatvaranje i stalno ponavljam u programu, da Bog da nikad više ne imali ovakve olimpijske igre. Ako će olimpijske igre da budu bez publike, ako će otvaranje, zatvaranje da bude bal pod maskama, ako je to neki novi svetski poredak, onda ne trebaju nam takve olimpijske igre. Da Bog da ne bile takve, da se sve sredi, da se ljudi izvakcinišu i povuče virus i onda će biti u redu. Oće, sigurno. Hvala još jednom. Ostanite sa nama, dragi prijatelji. Vraćamo se odmah posle špice, pa... Imam još 2-3 vesti pa ćemo lagano da uđemo u kafe promo. Budite tu.